Ne dobra ci widzę. Kurczę, samo sam kranami pierwszy raz byli sobie. Kujo mnie kulać. Wyszedł ty kaszne treba. Wszakże się parę ukrył. Kokus ty mi dał fale milionowe, četiri, byli ste tu, naravno da je manje hrane, nema što kodarce biti. Pa nema Miljana da jede s vama, razumeš? Gdje mi? Šta sam ja kupio? Ništa, ja sam kupio 6 kutija cigara, 5-6 Coca-Cola. I to je to. Gdje si jebem ti mali parač? Pa teško da će. Hajde. Gdje si da dođeš? K'o da dođeš? Možda sutra. A teško da će, to su ne, mala deca. Što je veliko. Mogu sam zgubiš. A da, da su mala deca, ok. Da su mala. Teško da će veliko. Onda moka dođe do gura nam koš. Da, da pokloni nam koš i moka. Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Volim te, volim, ti si moje blago. Sveta i srećno živi mnogo, mnogo leta. Neka ti cveće u životu cveta i srećno živi mnogo, mnogo leta. Sad niste imaginarnu svećicu. Da li? Evo, mile. Evo vam reći da je odlična. Sad ćemo da vidimo. Mi ne verujemo nikome na reč. Miroslav, otvori vino, otvori bocu iz 12. reda. Devetu. Deveta je naša. Ne možeš da ga zapričavamo dok bude torta. Ja išli po tabletu. I Miki uvatio da razvlači s njim neku priču. Sam razvlačimo da mu skrenuli mišlje. A to, a ja mislim ti zbog ove priče. Ali nema Miljana da jedu s vama ove nedelje. To je bitno. To jeste velika stvar. Ja ne smijem da vam kažem ništa, to sam uradio. Ja sam pojao jednu čaj, mi jednu rudu salami. Mikica da se uzvrteo, ali... Nek' je već neko ukrao. Vidao sam da si se uzvrteo, nego ajde, čekam da vidim s koje strane, ali opće. Da hoćete tanjeriće, šta kakvić? Ja mislim da... Ovo. Nemoš tu... To može u kašu. Vati sad. A, zekani! Ček! Daj mi želaj. Uda neki si slavljeni. Hvala. Ja krala sam i po sok, bravno sok mi ostao tamo. Po sam i soka. Pa bomba, ovo ti kao bomba, mi ljade. A? Pa bomba. Ajde, Meki. Ne, ne mogu ja, znaš da ja... Paš kako, ovo je plazma. Sutra. Plazma i banana. Plazma, banana, smeš i sok 100%. I ovo ti je gore krem... Ima japa. Ima japa. Ja kad završim ovo. Jeli, tako da. Ima japa. Ima. Ima sve. Pa kao bomba. Da. Pa da samo žele dom gore za bomba. Da. Nije puno slatka. To su mi sok sok u šanku, Ljubanka. Ubija majke. Ovako to što bi ja, nema se to za slabo. Sve ovo, oko prator. Da, bolje pa je put. Razak je. Bomba. Sutra na rođendan što bude. Bolje hrani. Dobro ne opet ćeš. Ja ću ono da nosim ovdje i bolje hrani. Tako je. Da, ali hrana koja je hranila. Ne nego kobasi, tu su u meso. U 12 pravi, u 12 pravi, u svoji. Da se ide u sredu, u četvrtak opet slava, dve slave. Do jaja. Pa zapakuje, bit će prasad, ima da skiče ove nedelje da puca. Svaka čast smo treći. Bravo, majke. Oni su stvarno bravo. Neću. I na tamo gdje nam je sok ostaje, Mateže. Ostavila sam onaj sok. Pa valjio bi mali sok. Ajde još. Pa, sjetite li majke? Meni glupo da sad ja sjećam svi ga navalio. Sjećaš pomalo, jebate. Nemo da bude, vidim, ja nisam grebator. Ja više nisam s vama u budžetu, ja bude ja grebator. Dobro, razpeći, ja želim. Uzmi. Znaš kaže, mogu li umoći? Pajo, Pajo, nisam ja grebat. Šta ćete? Tri pasulja da mi donosiš za redom. Tri kupu salate i štrucu hleba. Kilo vina. Ti, ja ću prazan sebić. Kako prazan sebić? Dva pačka ovdje u trgiš. Samo mogu uzimam. Pa dobro, da je 150 dinara. Ne, ej, sad kao staćeš na ono. Ne, neću više, pahi, ne mogu.
Ajde, ša.